Ćao, ja sam Marina. Imam 12 godina, idem u peti razred. Na licu imam jedan ožiljak! Na srcu 100! Sahranit ću svakog! Ko mi stane na put! Kakva hrabrost! Prestani, molim. Hoćeš sada napraviti ceru? Molim te, prestani. Hoćeš sada napraviti ceru? Ne, seri. I prvi još jedno to mi kažeš. Šta je to kultura? Šta je? Moraš da se žrtvuješ. Neko ona pička od Bruce Lee-a. Koje šiko koks jebo svako veče. Dovoljno je reći dojčin tutinac. Sve znajući briljantni. Brate, sahranit će ga. Kada primetiš da bi prebio Ćaleta, što ti nije poželeo dobro jutro, odmoriš malo od steroida. Naravno, vi možete da odustanete. Šta je? To je prosto jedan digestivni sfumato, pulsirajući kontura. Estetički eskapizam kao posljedica mondijalnog konzumerizma. Jebi ga! Već 3 dana ne pijem bensedine! Sergio, džubre jedno. I tada znaš da si spreman. Pitanje za milion dinara glasi. Jel visoko prizivne sprat ili nije? Odgovor na pitanje svih pitanja je vrlo jednostavan. Čekaj, jesi ti peder? Da! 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 Ali u muškoj konkurenciji. Kakav car! Ubiću te! Žao mi je, odgovor je netačan. Mečko, šta si dočekala? Bosanski te zeljo vozi.